Pozdrav za sve pratioce našeg YouTube kanala. Moje ime je Daniel i za ovu priliku predstavljamo još jedan u nizu point of sale ili prodajnih mesta koji se zove SP101A Smart POS sistem, koji nosi Teron aplikaciju kao napredni esir sa LPFR-om. Dakle, ispred nas je uređaj koji ima 10-inčni displej osetljiv na dodir sa procesorom MTK Quad-Core A53 na 1,3 GHz radi, 2 GB RAM i Android 8. Displej je, kao što sam i rekao, 10,1 inč sa rezolucijom 1280x800, IPS je u pitanju. U sebi ima integrisan printer, pozadi kao komunikacijski interfejs ima 4 USB-a, jedan LAN, jedan konektor za SIM karticu, jedan RJ45 za fioku i jedan priključak za OTG kabel. Dakle, Teron aplikacija nam je, bar do ovog trenutka, svima nama poznata. Na mini telpu smo je instalirali i imali priliku da se upoznamo sa njom. Princip rada je naravno isti kao i na ovom POS uređaju, s tim što je ovde veći displej, pa ovde imamo priliku da vidimo 3 skrine odjednom. Dakle, skrin u kome je prodaja, odnosno račun, skrin u kome je numerička tastatura i deo gde smo definisali brze tastere. Dakle, još jednom ćemo ponoviti, prodaja kao prodaja bi izgledala recimo ovako. U središnjem delu ukucamo šifru artikla i potvrdimo gde nam softver izbacuje naziv artikla, jediničnu cenu, količinu koju možemo podići tasterom plus pa reći dodaj na račun. Sa leve strane vidimo taj artikl. Isti taj artikl možemo dodati i iz interfejsa najčešće prodajnih artikla. Kada smo saglasni sa time, možemo tasterom štampa zadržati malkice duže da bi dobili račun. Kao što vidite, račun je izašao. U pitanju je napredni esir, kao što smo više puta govorili. Dakle, kada otkucamo neke artikle, u gornjem delu možemo birati vrstu računa, da li u pitanju avans ili obična prodaja, i naravno tasterom štampa potvrditi i dobit ćemo avans prodaje račun. U donjem delu ekrana imamo meni, recimo ovaj ovde, tu su nam sve transakcije, dakle za određeni datum vidimo sve račune koje smo izdali. Recimo danas je 8.6, mi vidimo 3 računa. Recimo, otvorit ćemo ovaj račun, koga možemo vidjeti i u ovoj formi, i pritiskom na taster print zatražiti kopiju tog računa ili refundaciju. Klikom na taster kopija dobit ćemo kopiju računa, ili ako odemo opet na isti račun i reći refundacija, potvrdite refundaciju i na ovaj način smo refundirali, odnosno ispravili račun za koji smo napravili grešku. Ovaj ovde taster, tu su izveštaj, klikom na, možemo vidjeti izveštaj u elektronskoj formi, isti možemo štampati ili poslati na mail. Ovde je taster, tu su nam osnovna podešavanja, gde recimo idemo iz meni, ispod opcije artikli, idemo na plusić i ovde možemo dodati artikl. Dakle, upis je kao, ovde biramo tastaturu, srpska latinica, i taj artikl je u bazi. Ovdje imamo sortiranje od većeg ka manjem.
imamo taster pusić. Ovaj artikl možemo dodati u brze artikle i on će stojati ovde. Ovde je poklopac za printer. Taster feed. Ovdje su tipovi plaćanja, recimo možemo reći da ovaj račun je, koji iznosi 3700 dinara, znači 1700 dinara je naravno, za rad ovog uređaja je neophodan biometrijski čitač koji stoji kartica, odnosno bezbednosni element dobijen od strane poreske uprave. Na uređaj moguće zakačiti barkod čitač i fioku za novac. Imamo čak i izveštaj po artiklima. I njega možemo zatražiti u štampanoj formi. Hvala vam na pažnji.